Popularan, društven, zabavan, energičan, dinamičan, neprevaziđen. Broj 1. Da, to je on. Kafe bar Papilon. U petak veče, 21. avgusta, do sitnih sati, braća Lekići će vas zabavljati. Braća Lekići. Tek dolaze moji dani, tek listaju moje grane. Stan roditi sani. A u subotu veče, 22. avgusta, za dobar štimung, tu je No Limit Band. U ljubavi svi su grešni, preživeće samo sreći. I ovog vikenda nećete pogriješiti ako izaberete Kafe bar Papilon. Kafe bar Papilon Čađavica.